Divan dan u Bečeju za auto trke, a sve konce ove manifestacije drži u svojim rukama Zoran. Tako je, već treću godinu zaredom u Bečeju održavamo autokros trke, gde imamo 43 takmičara ove godine iz troje zemalja, znači iz Srbije, iz Republike Srpske i iz Mađarske. Vozimo za nagradu Bečeja 2025. godine. I sa ovom trkom zatvaramo sezonu autokros za 2025. A u narednim minutima vidjet ćete neke od takmičara i njihove automobile koji na najgrublji mogući način spadaju pod kategoriju oldtimeri. Igore, od svih mogućih automobila ti si se opredelio za Ladu. Zašto? Pa prvo zadnji pogon. To preferiram još od doba kad sam imao Fiću, BMW i vidio sam kapacitet u Ladi za ovakve vrste takmičenja, naročito gledajući takmičenja u Mađarskoj. Ova Lada nije domaća, odakle? A ova je Lada baš iz Mađarske, uvežena u Srbiju i kupio sam je u Temerinu. Šta je bilo sa prvim motorom? Sa prvim motorom, nakon prvog paljenja je prolupao. U Rumi sam uzeo drugi standardni motor od 1500 kubika. Šta si uradio sa novim motorom? Prerađen je samo nešto usis, karburator i pravljena je kompletno druga izduvna grana. Danas si malo sporije vozio nego što bih hteo, što? Bilo je problema sa vešanjem, staza je dosta neravna i došlo je do kidanja Panhardove poluge koji su morali takvu prvu pomoć zavariti direktno, pa sam morao biti pažljiviji da bih završio trku. E pa, da iduću sezonu završiš sa uspehom. Hvala vam. Zoltan danas ima itekako puno razloga da bude zadovoljan, ali ako bi u kafani nekoj lepoj devojci pričao o ovome golfu, šta bi joj rekao? Ovaj golf kao golf, ali samo školjka je golf. Jer sve ostalo Volkswagen jeste, ali sve je prerađeno. Znači i vešanje, i motor, i menjač, sve, da mogu te opterećenje što dobije na trkama, to mogu da podnosi i da imamo dovoljnu motornu snagu i upravljanje bude takva kakva treba da bude. Znači, malo maknem na volanu, auto odmah sasluša. Znači, to je važno da auto bude kao moja ruka i noge, znači da u svakom momentu mogu da upravljam, mogu svašta da radim takozvano sa autom. Inače, Zoltan je danas pobedio u 4. klasi do 2000 kubika, tako da sve što je urađeno sa ovim golfom vredelo je. 15-godišnji Handa Andraš, naš gost iz Mađarske, takmiči se u automotosportu od svoje 9. godine. 2019-ben kezdtem ezt a versenyzést, akkor megalapítottuk a Honda Racing Teamet, majd 20-ba kezdtem el elismertebb lenni. 21-ben Szerbiában nyertem az első helyet, bajnokságot, 22-ben Magyarországon lettem 4. év végén, majd 23-ban nemzetközibe is indultam. Második helyet értem el év végén, Magyarországon pedig a bajnokságban 3. lettem. Beše ovo nekada Mazda 323 BG, ali šta ste od nje učinili? Gyárilag ez a motor egy 3-as, könnyű kasznival, eléggé gyenge volt gyárilag, azután hozzánk elkerült ez az autó, kibeleztük az egész autót, egész motort átalakítottuk, és egy erősebb motort raktunk bele, kb. 120-30 lóra felerősítettük. Ima neki razlog zašto baš voliš ovaj auto? Ez az autó még nekünk teljesen új, második versenyünk vele, de idáig megszerettem, mert eléggé könnyű kaszni, erős is, jobban lehet terelni, mint egy hosszú autót, még mi se tudjuk teljesen a bajait, de idáig tetszik nekünk. Ivan Janka i njegov Twingo iz 2004. godine, koji će za nekih 9 godina biti all-timer, mada kad pogledam ovaj auto, možda i neće. Ivane, ti si danas krenuo silovito i onda je bila jedna prava drama. Šta se dogodilo? U trećem krugu sam već uspeo da se izbijem na prvo mesto i
to mesto sam držao naravno 4 kruga, zapravo pravio sam sve veće i veće razliku u odnosu na drugoplasiranog Kristijana Drobinu. Nažalost, u poslednjoj krivini, na posljednjem krugu, Kristijan Drobina me je izbio sa staze na gume. Pokušao sam da se uključim nazad na stazu, ali nažalost nisam uspeo na vreme i dobio sam, utešno što bi se rekao, 3. mesto. Ivan je član novosadskog tima koji se zove, čik pogodite kako, novosadski tim. Ivane, šta je onda cilj novosadskog tima? Cilj novosadskog tima jeste da sklonimo trkanje sa ulica i da je dovedemo u neku kontrolisanu sredinu kao što je danas bila trka ovde na autokros stazi u Bečeju. Pozivam sve zainteresovane ljude da nam se priključe. Pravimo dobru priču. Cilj nam je da oživimo motosport u Novom Sadu, a i da pokrenemo autokros. Drugim rečima, svi su dobrodošli u novosadski tim, posebno oni koji imaju svoje kola.